Pa zato što je punjen helijum. Zato što ne stave nešto pa onda počne da leti. Aj kad duva vetra. Pa zato što je lak, nije težak. Pa zbog vazduha, vazduh ga gura u visoko. Zato što je naduvan. Zato od vetra. Seka mi kupila. A reci mi, da li znaš zašto on odleti? Zašto? Zato što duva vetar i a balon je slab i on poleti. Zato što on ide visoko i zato što su ga oni napravili da ide visoko. Zato što ako ga neko pusti, ide visoko. Jer je naduvan pa može poleti. Zato što je on naduvan pa može da poleti čak i ako je neko u njemu. Svako od vas je barem jednom pustio balon da odleti. A da li ste se pitali zašto se tako nešto dešava? Ako je obično naduvan, on leti uz pomoć vetra, međutim bez njega ubrzo pada na zemlju. Balon, ispunjen gasom lakšim od vazduha, leteće sve dok ne dođe do mesta gde je vazduh razređeniji. Na toj visini njegova težina će se izjednačiti sa težinom istisnutog vazduha, pa će se on zaustaviti. A da li ste razmišljali od čega se prave baloni?